Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisija Sport. Ovo izdanje posvetit ćemo fudbalu i posebno mi je zadovoljstvo što ćemo večeras imati dovoljno vremena da sumiramo sve rezultate fudbalskog kluba Mačo, koji je trenutno lider na tabeli prve lige, ali naravno i mnoge druge stvari koje su vezane za kluba, koje sam sigurna interesuju naše gledaoce. Zato moj prvi gost večeras, predsednik fudbalskog kluba Mačva, Filip Pejović. Dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo, dugo nismo sedeli u ovom studiju i pričali na temu Mačve, iako se zaista trudimo da sve što je aktualno u Mačvi kroz naše priče i priloge prenesemo našim gledaocima. Pa evo, za početak da krenemo od onog što je poslednje. Rekla sam, nakon 15 odigranih kola Mačva je lider na tabeli prve lige sa 31 osvojenim bodom, skorom od 10 pobjeda, jedan nerešen ishod i 4 pobjede, 23-9 gol razlika i sigurna sam da je svakako ponos biti na čelu kluba koji je vodeći u prvoj ligi. Pa jeste zaista jedan odličan rezultat za nas. Moram da kažem da taj rezultat nije došao tek tako ili iznenada. Mi smo sistematski i predano radili da bi u ovom momentu sa današnjim danom bili na čelu prvoligaškog karavana. Mislim da rezultat odražava sve ovo što sam prethodno rekao, iznad svega kvalitet igračkog kadra i kvalitet rada stručnog štaba prvog tima. Mislim da je za mnogi iznenađenje što je Mačva na prvom mestu trenutno. Kada smo počeli pripreme 24. juna, na prvom pripremom obraćanju igračima, ja sam im jasno rekao i stavio do znanja da je cilj kluba plasman u Superligu, da je cilj kluba prvo mesto u nastupajućoj sezoni. Naravno, nigde to javno nisam istakao. To je bio naš neki interni cilj, interni dogovor i bio sam siguran da mi kao klub imamo kapacitet, da imamo motivaciju neophodnu za to, da imamo kvalitet i da na kraju imamo i znanje da klub dovedemo do Superlige. Koliko vremenski si na ovoj poziciji predsednika kluba? Zvanično sam izabran 8. februara ove godine. Znači, nema još godinu dana, recimo, desetak meseci, devet meseci. Šta se sve promenilo za tih devet meseci? Pričat ćemo malo i napravit ćemo neku retrospektivu, ali šta su ti bili prvi zadaci i ciljevi kada si krenuo, pa evo, sad u ovom periodu devet meseci? Jasno, jako dugo sam u klubu i znam praktično kako je klub funkcionisao i znam sve okolnosti koje su pratile klub, celu kulturu kluba, da kažem u jednoj rečenici. Prvi cilj, prva ideja mi je bila da promenim tu kulturu koja je bila u okviru samog kluba, koja se meni nije sviđala i dok sam bio igrač i kasnije dok sam radio kao trener. Jednostavno, teo sam uspostavim neke nove odnose u klubu, da se igrači kada dođu na stadion osjećaju prijatno, da treneri koji rade u klubu isto takav osjećaj imaju. Dakle, da svi sa osmehom dolazimo na stadion i da sa stadiona širimo jednu pozitivnu energiju dalje ka gradu. Da Mačva bude tačka i mjesto okupljanja svih ljudi, svih građana opštine Šabac i jednostavno klub za primer. To mi je prva neka ideja i prva vodilja koju sam imao u nekim svojim razmišljanjima. Ranije, sećam se dok sam igrao i stalno se tu tražio krivac, da li za loš rezultat, da li za neke okolnosti. Uvek se usmeravala priča u tom nekom smeru, naravno da to mene ne interesuje. Mačva kada gubi, svi mi gubimo, Mačva kada pobeđuje, svi mi pobeđujemo. Tu nema tu krivaca, nema tu upiranja prstom ni u koga. To su neka moja razmišljanja i nešto što sam implementirao za ovih, evo, rekli ste, devet meseci rada. Naravno, konsolidacija kluba na svim nivoima, organizacijalno smo podigli klub, jasno smo razdvojili šta je posao šefa stručnog štaba, a šta je posao uprave kluba. Jasno smo to izdefinisali, jer u nekim prethodnim periodima se dešavalo da su šefovi stručnog štaba obavljali neke poslove, neke funkcije koje nisu u njihovoj nadležnosti i to je naravno dovodilo do odnosa unutar kluba koji nisu bili kakvi treba. Ljudi su to znali, prepoznavali i to se automatski odražavalo na rezultat. Tako da
što se tiče sportske pitanje i vođenja kluba. Tu smo naravno za sportska pitanja Miloš Adamović uz mene. Za svo ostalo funkcionisanje kluba i svu odgovornost kako rezultatsku, takmičarsku, poslovnu, snosim ja naravno. Tako da to se jasno zna i to sam preuzeo u punom obimu kako Mačo to i zahteva. Evo, krenuli smo na tu temu organizaciono. Svakako, neki novi ljudi su došli u klub, nova uprava kluba, pored vas koji ste, hajde da kažem, stalno u klubu. Koliko su svi oni aktivni, koliko su shvatili svoje obaveze kao zaista obaveze, a ne samo obaveze na papiru? Fudbal je posao, ja često kažem, ima 24/7. Tu nema tu slobodnog dana ili odmora. Ja i kada odem na odmor, na telefonu sam, tako da to je prosto non-stop morate da budete u toku aktivni jer velika je odgovornost. Shvatili su, naravno su shvatili. To je posao koji svaki drugi, dolazi se ujutru, odlazi se popodne, imamo sastanke tokom prepodneva, pre treninga, trening je glavni, igrači su najvažniji, posle treninga isto tako sumiramo utiske, sumiramo šta smo mi to uradili. Naravno, prateće sastanke, sad govorim konkretno o mojim obavezama i sve ono što se tiče interesa kluba. Tako da mislim da se dosta ozbiljilo, da se podiglo na jedan viši nivo. Naravno da može da bude na još višem nivou, ka tome ću težiti, svakako sa svojim ljudima. I mislim da Mačva kao klub treba bude prepoznatljiv u srpskom fudbalu, treba da bude jedan klub koji kada bude svako spomenuo, svaki Šapčanin kada kaže da je iz Šapca, da prva asocijacija bude aha, znam, tamo je Mačva iz Šapca, to je zaista veliki klub, igrate, nadam se, super ligu i tako dalje, tako dalje. Naravno, za dobro rukovođenje i funkcionisanje kluba i izvršavanje svih obaveza kako igračkih, stručnih, organizacionih je neophodno imati odgovarajući budžet, grad je neko ko najvećim delom finansira fudbalski klub Mačvu. Da li se nešto promenilo u međuvremenu? Da li su i određeni, ne znam, privrednici, sponzori videli nešto novo u Mačvi i želeli prosto da budu deo u oblasti financija? Pa naravno, grad je naš osnivač, vlasnik kluba. Bez grada fudbalski klub Mačva ne bi postojao. To ja svugde ističem i svugde ističem da je Mačva gradski klub iznad svega, ali mi smo gradski klub u pravom smislu te reči. Što se tiče privrednika, moram da istaknem i da se zahvalim svima njima. Mi imamo 21 naših partnera, to su sve firme sa teritorije opštine Šabac koje su naši donatori, koje nam pomažu i bez njih uz budžet grada fudbalski klub Mačva ne bi mogao da postiže rezultate kakve postiže, ne bi mogao da infrastrukturno se unapredi, ne bi mogao uopšte da ide ka gore i da se menja na bolje. Tako da, naravno da su privrednici prepoznali priču, imao sam mnogo razgovora i mnogo sastanaka sa svima njima, zaista tu ima sjajnih ljudi, uspešnih, ostvarenih ljudi koji su prepoznali ideju, koji nam pomažu. U krajnjoj liniji mi imamo upravni odbor koji je sastavljen od 6 ozbiljnih privrednika. Ja sam 7. kao predsednik upravnog odbora. To su ljudi koji aktivno učestvuju u radu kluba. To je još jedna novina koju smo uveli. Znači, nijedna strateška i bitna odluka za funkcionisanje fudbalskog kluba Mačva se ne donosi mimo upravnog odbora. Svaku odluku verifikuje upravni odbor i sve prođe kroz mišljenje celog upravnog odbora, odnosno svih 7 ljudi koji sede u njemu. Tako da, to je neka finansijska konstrukcija koju ćemo mi težiti u budućnosti, naravno uz prihode od lige, od naslovnog sponzora, od TV prava koje ostvarujemo kao klub učesnik prve lige, prihode od transfera, prihode od ulaznica, to je naš, da kažem, budžetski kolač.
Zašto ovo pričamo? Pre nekoliko emisija, gost nam je bio gradonačelnik na Šapcu, dr. Aleksandar Pajić, pričali smo koliko grad ulaže u sport, kolika su sredstva, jer ništa nije, hajde da kažem, zavijeno, sve je transparentno, svaki klub konkuriše početkom godine, odrede se sredstva, Mačve klub od prioriteta za grad Šabac i to se zna, ali ono što ja želim tebe da pitam jeste, evo, 9 meseci si tu, koliko je zapravo sredstava dovoljno za funkcionisanje jednog ozbiljnog kluba u prvoligaškom takmičenju, jer shodno i rezultatu i ambicijama svakako Superliga zahteva još veće sredstva? Pa, mnogo sredstava treba. Mnogo sredstava, sad da ne iznosimo ovde cifre. Mi smo klub koji posluje domaćinski, to moram da kažem. Znači, kad pričam sad o ugovorima u našem klubu, ti ugovori nisu uopšte u skladu sa pozicijom kojoj se mi nalazimo. Ima klubova koji mnogo više plaćaju fudbalere konkretno ili trenere nego što to radimo mi. Mi plaćamo u okviru naših mogućnosti i naravno gledamo da ljudi budu zadovoljni. Ali nije možda u skladu i sa okolnostima koje su trenutno na snazi u srpskom fudbalu. Mi možemo toliko, iskakati iz toga nećemo. To je naše opredeljenje. Imamo druge adute na osnovu kojih možemo da privolimo igrače sa strane ili domaće igrače, takođe i trenere, da dođu i da rade kod nas u Mačvi, odnosno u Šapcu. To su naravno naša lokacija koja je atraktivna, koja je zaista blizu je Beograd, blizu je Novi Sad, zaista je dobra. Zatim Mačva kao klub, imamo dobru infrastrukturu, imamo sve neophodne resurse i sve uslove da napravimo jedan vrhunski rezultat i da se kroz Maču afirmišu ti ljudi, samim tim i Maču, znači interes je obostrani. To je neka naša logika, neko razmišljanje. Treba dosta sredstava da ne ostanem dužan odgovora. To su stvarno neke cifre koje su ozbiljne, ali kažem vam opet, mi smo daleko od budžeta koje imaju naši konkurenti u ligi koji su trenutno ispod nas. Ono što je takođe jedan od prioriteta Mačve i to si više puta ponavljaju u našim razgovorima jeste mogućnost da što više igračkog kadra bude iz pogona Mačve, šabačkih klubova i okoline i zapravo to se pokazalo kao dobro rešenje, evo, barem do sada. Pa naravno. To je moja ideja, mislim, ja sam momak iz Šapca, momak koji je prošao kroz celu školu fudbalskog kluba Mačva i osjećam klub, zaista ne znam da li za čast svima, ali možda malo više i jače od ostalih, jer sam od 90. godine u klubu. Cela ideja naša kao kluba, znači i Miloša Adamovića i moja, ali i Ivana Obrovca, Igora Ristivovića koji su sa nama u menadžmentu kluba, cela naša ideja je da bude što više momaka iz naše škole fudbala, odnosno momaka sa teritorije opštine Šabac. Jer mislimo da imamo kvalitet u tim ljudima, odnosno u tim igračima, da napravimo rezultat sa njima. Moja generacija je imala 7 igrača u startnoj postavi, generacija koja je ušla u Superligu, sećate se toga, znači momci odavde su vukli klub. Hoćemo takvu slačionicu, znači kad neko sa strane uđe u slačionicu da vidi da su tu Šapčani i da oseti da oni njega praktično uvuku u tu kulturu, u taj način razmišljanja i samim tim i u klub. Da nije samo prosto neki stranac koji će proći kroz klub i znači mora da oseti neku odgovornost i da samim tim da svoj doprinos rezultatu. Mi trenutno imamo u igračkom kadru 26 fudbalera, tu računam i Nemanju Panića, on je na pozajmici u budućnosti iz Valjeva, od njih 26, 17 su momci iz naše škole fudbala, odnosno momci sa teritorije opštine Šabac. Što mislim da nema, ni jedan klub u državi u ovom momentu nema toliki broj domaćih fudbalera. Svaku utakmicu počinjemo sa 6 minimum ili 7. To je onako podatak s kojim se ja stvarno ponosim i to je u vezi sa ovom prethodnom pričom vezano za finansije, tako da to je neki spoj i po meni jedini normalan put i ispravan put, jer u ovom uređenju klubova mislim da momci koji su iz mesta iz kojeg je klub treba da budu nosioci tih projekata, nosioci tog kluba, da oni prave rezultati, da oni
žive pristojno, odnosno lepo od kluba. E sad, da bi se nadovezali na ovu priču o kojoj si govorio, Mačva mora da ima svoju dobru bazu, omladinsku školu, da se po mogućstvu igraju najkvalitetnije lige omladinaca i kadeta koji trenutno i igraju kvalitetnu ligu Srbije. Ja prosto želim da te pitam koliko ste se bazirali i na školi, jer prosto škola ne može biti na drugom mestu, takođe mora imati značajno mesto u planovima kluba, a koliko i kakva je ta saradnja sa drugim klubovima, školama fudbala u Šapcu, jer po meni nekako logično je ako je Mačva prvoligaš i budući superligaš, da najkvalitetnije deca igraju u Mačvi. Tako je, što se tiče saradnja sa školama fudbala na teritoriji grada, odnosno opštine Šabac, ta saradnja je odlična. Mi smo tu saradnju uspostavili, ja sam je uspostavio kad sam došao u klub, svima je Mačva pružila ruku, sa svima imamo odlične odnose i gledamo da zaštitimo maksimalno te škole fudbala kada njihovi fudbaleri prelaze kod nas. Takođe, šta god mi možemo, kako god možemo da im pomognemo u bilo kom smislu, da li organizaciono, da li sa nekim našim resursima, mi izlazimo u susret, naravno, svima, jer želimo takve odnose i samo takvi odnosi mogu da donesu dobro i njima i nama, odnosno gradu. Omladinska škola fudbala je jako, jako bitan segment, vitalni segment za funkcionisanje kluba. U prethodnom periodu, pre nego što smo došli u klub, ona je bila odvojena od prvog tima, to je bio kao klub u klubu. Znači, imali smo dva kluba, prvi tim i omladinsku školu. To se meni, naravno, nije sviđalo. Posledice te organizacije koja je više godina bila na snazi se, naravno, osjećaju. Ljudi su dosta, kada govorimo o trenerima u omladinskoj školi, dosta su radili onako po nekim svojim ličnim programima. Nije postojao neki zajednički program za ceo klub. Koja je to ideja, koja je to vizija, koje su to modelne karakteristike igrača koje mi želimo da vidimo u prvom timu. I sad je to jedan proces, ja sam svestan, koji je spor. Ako me pitate čime nisam zadovoljan, sa tom, da, tim, sa tim, sa brzinom tog procesa. To naravno je ozbiljna i osjetljiva tema, jer rad sa djecom po prirodi stvari je takav. Šta mi želimo tu? Mi tu moramo neke, pa mogu slobodno da kažem, radikalne poteze da povučemo. Moramo organizaciju kluba u omladinskoj školi dole da transformišemo, da mi budemo prepoznatljivi po tom radu. Jer tu, znate kako, neko možda kaže, ja znam to da radim, ali dok se to na delima ne pokaže, to je prazna priča. Izvini, to znači struka pre svega? Pa struka iznad svega. Struka iznad svega. Ja sam radio 2,5 godine u prvom timu kao pomoćni trener. To je ozbiljan posao. Naš šef stručnog štaba, recimo, je posvećen svom poslu i radi ga zaista predano i pedantno, ali ga ne radi sat vremena dnevno, nego ga radi 10 sati dnevno. I to je, ako neko misle trenerski posao lagan, to je ozbiljna greška. To je jedan rudarski posao gde si ceo dan u razmišljanjima, ceo dan si u upravljanju treninga za sutra ili za neki naredni, da li je to mikro ili mezo ili makro ciklus, to sad zavisi od perioda u kome se nalazi i stvarno to je ozbiljna posao. Mi sad tražimo lidere. Mača traži lidera i čak smo i oglas na društvenim mrežama postavili. Tražimo mlade ljude da vidimo ko će se prijaviti. Tražimo u gradu trenera koji hoće da se bavi na ozbiljan način strukom. Da vidimo tu posvećenost. Stvarno da radi taj posao na jedan način koji će ga voditi sutra možda ka poziciji šefa stručnog štaba fudbalskog kluba Mača. Koliko dece trenutno ima u omladinskoj školi? Trenutno oko 300 dečaka imamo u omladinskoj školi. I takmičarskih i ne takmičarskih? Komplet, znači ukupno, baza plus. Tako je. Ukupno koliko trenera? Trenera imamo 10. U omladinskoj školi 10 trenera. Čime bi se prvo vodio upravo u ovim promenama? Znači, mlad stručni kadar, naravno sa određenim zvanjima koja ispunjavaju uslove, šta još treba promeniti? Zvanje, kad ste spomenuli zvanja, šta je tu bitno? Ja moram da kažem da Šabac, opština 120.000 stanovnika, mi nemamo trenera sa UEFA Pro licencu.
Vi sad, ja sa vama kad kažem, to je poražavajući podatak. Naravno, i to pričamo godinama. To se priča godinama. Izuzeću gospodina Miroslava Đukića, koji je, znamo svi, najveće ime sa ovih prostora. Naravno su zvanja, izvinjam se, zvanja su naravno bitna. Možda nisu ključna. Ključno je ta neka opredeljenost čoveka da se bavi ozbiljno trenerskim poslom. I to je put ka zvanjima. Zvanja će steći. Ali ako istekne ta zvanja, a nema tu posvećenost u sebi, ili je zvanja stekao čisto da ih ima papirološki, opet to nije to. Naravno. Selekcija dečaka, da li je samo dovoljna selekcija iz Mačve ili ovo što smo pričali, dopunite kvalitetnom decom iz drugih škola i okoline? Koliko sad Mačva može da, hajde kažem, sebi dozvoli i u financijskom smislu i u organizacionom smislu da se ozbiljno bavi tim pitanjima? Pa naravno da financije limitiraju sve to i da mi moramo da sve to hendlujemo i da u okviru nekih naših finansijskih mogućnosti i poslujemo i razmišljamo. Potrebna je saradnja sa drugim školama, ne mogu sva deca kvalitetna da budu u fudbalskom klubu Mačva. Mislim, to nije ni prirodno, ni normalno. Znači, uvek ima neko kvalitetno dete u nekoj selekciji škole fudbala sa teritorije grada. Zato mi imamo saradnju sa njima. Ideja je da ta deca dođu u određenom periodu, u određenoj selekciji, konkretno da li je to pionirska ili kadetska, da budu postanu deo fudbalskog kluba Mačva, jer jedino kroz fudbalski klub oni mogu da se profilišu i postanu sutra profesionalci. To je jedini ispravan put. Mi imamo sada, fudbal nam je postao danas kao tenis, što je bio nekad. Danas imamo, preplavljeni smo privatnim trenerima. Preplavljeni smo time da roditelji plaćaju, konstantno plaćaju nešto u fudbalu. Plaćaju privatne treninge, plaća se oprema, plaća se put, plaća se suđenje, sve se plaća. Mi kao klub, šta smo uradili, angažovali smo dva privatna trenera. Jedan je naš trener Dragoslav Kostić, koji radi sa bazom. Drugi trener je Mihajlo Miljković, on radi sa decom od baze pa do mladinaca. Naravno, mi tu selektiramo decu koja on posmatra utakmice, selektira ih i radi sa njima individualne treninge. Ti treninzi su besplatni prema roditeljima. To je jedan način kako mi hoćemo da roditelje rasteretimo toga da vode decu na neke privatne treninge. Jer znate, ima tu mnogo roditelja koji nisu iz fudbala i oni misle da je fudbal, da će radeći dodatno sa decom, da će im deca biti bolji fudbaler. Naravno, treba da se radi dodatno. Rad je poželjan, ali opet imate i onaj moment kad dete ode na dodatni rad, a taj trener koji ga trenira dodatno ne zna šta je on taj dan radi u klubu. Pa je možda on imao težak trening u klubu, pa ga optereti još više. Pa to ode u kontraefekat neki. Razumem u potpunosti. Nadam se da su i naši gledaoci shvatili poruku i roditelji zapravo, mislim, malo mi je, ceo život sam u sportu takođe, pratim fudbal, uvek sam se pitala zašto bi roditelj svoje dete poslao, ne znam, u omladinsku školu Partizana, Zvezde, Vojvodine, ako Mačva u svom gradu igra kvalitetnu Ligu Srbije u istom rangu gde su i ti dečaci, i pitanje da li će on tamo uspeti, snaći se, izdržati, znamo koliko se to kod dece menja i zapravo ništa nije sigurno. Šta to treba da bude prepoznatljivo u Mačvi da bi roditelj rekao, ja ipak želim da moje dete dođe u fudbalski klub Mačva? Prvo, to što se tiče klubova van Šapca, Zvezda, Partizan, koji su najatraktivniji, oni imaju dosta skauta i u Šapcu i mimo Šapca, po svim gradovima u Srbiji, svim mestima u Srbiji. Mislim da to su isto neke greške koje roditelji prave. Znate, vi kad imate dečaka od 8-9 godina i nekoga video negde i pozove ga Zvezda, na primjer, ili Partizan, nije bitno. Nije bitno ime kluba. Teško je tom detetu objasniti da to u tom momentu nije dobro za njega. E sad tu mi kao roditelji treba budemo razumni da svom detetu predočemo zbog čega nije dobro da ono u tom starostnom dobu ode za Beograd. Mnogo je više dece iz Šapca. I mnogo je više roditelja koji su napravili grešku tako što su odveli decu u velike klubove, vozili ih nekoliko puta nedeljno, čak su napuštali posao i svašta nešto što prati taj ciklus.
I na kraju, dete je bilo, mislim, bilo prinuđeno, ali moralo da promeni školu, moralo da promeni da ode od porodice, da promeni društvo. I onda se dešavalo da se ta deca u nekim adolescentnim godinama, 16-17 godina, tineđerskim, da se vrate u Šabac, bez obrazovanja, bez društva, sa nekim navikama koji su stekli mimo porodice i da budu, jednom reču, problem. I da vrlo često završe... Gde ne treba. Dakle, cela ideja fudbala i sporta je da deca se otrgnu od ulice, da se kroz pravilan razvoj, i kako fizički, tako i psihofizički generalno razvoj, da postanu normalni i dobri ljudi. To je cijela ideja fudbala i cijela ideja fudbalskog kluba Mačva. Mi ćemo težiti da napravimo, da vam dam odgovor na to pitanje, da napravimo prepoznatljiv rad u bazi, konkretno, znači govorimo o najmlađim kategorijama 2017, 18, čak i 19. je sada, da napravimo kvalitetan rad, apostrofiram rad, znači prvenstveno tehničku, motoričku koordinaciju i tako dalje, da se radi ta vrsta obuke dece na jednom pojačanom nivou i da tako postavimo prepoznatljivi, da izlaze obučena deca gore, da idu ka petlićima, ka pionirima i dalje da se razvijaju. To je jedini način. Da ljudi ne bi rekli, pa znaš kako ovde ne radi se dobro, tu ja ću moje dete da vodim. I to su neke zamke gde na kojima mnogi padaju, ali odgovornost je nas kao kluba i mi moramo da se okrenemo, da vidimo šta to kod nas ne valja da bi privukli ljude prosto i decu. Složili smo se u mnogim stvarima vezanim za omladinsku školu. Interesuje me još samo kada je u pitanju taj neki plan, pa da završimo sa tim segmentom priče, kada je u pitanju taj neki plan, znači struka, da li smatraš da je na mestu nekog ko će rukovoditi omladinskom školom potrebno da bude čovek koji ima iskustvo, ime, znanje, sa jasnim planom i programom koji će, naravno, treneri poštovati, realizovati i sve ostalo? Ja ne bežim od toga da mlad čovjek bude na čelu omladinske škole i da mlad čovjek bude trener. I ne bežim od toga uopšte i čak želim da dam podršku svim mladim ljudima, ljudima u njihovoj edukaciji, u njihovom razvoju i tako dalje. Mi imamo iskusne trenere u školi, da me neko ne shvati pogrešno. Naravno. To su naši ljudi, Dejan Sarić i Dragoslav Kostić, mi stojimo iza njih. Nije to ništa, nikakva tu diskriminacija, da me neko ne razume pogrešno, ali prosto... I logično je da treba mlađi da dolaze. Naravno, oni su tu, oni ostaju u školi, to nije sporno, nego pričavamo o razmišljanjima nekim za budućnost. Ko treba da rukovodi školom? Pa sigurno da to mora da bude čovek koji prvo ima odgovarajuću, koji je prošao odgovarajuću edukaciju, koji ima odgovarajuću licencu, koji ima pa i iskustvo neko. Ne mora onda bude, da kažem, stariji. Znači, može da bude i nekim srednjim godinama, možda i mlađi, ima sad dosta trenera koji su rano počeli da se bave tim poslom. Ali to je... Jasno je da nam treba čovjek koji će da vodi te procese, koji će svakodnevno da bude na terenu, da gleda da li se program sprovodi u delo i tako dalje. Tako da naravno da je to su neka razmišljanja i neki naši ciljevi u budućnosti. To je opet vezano i sa finansijskom situacijom i sa ljudima koji to mogu da na kvalitetan način rade. Bliže nam se, hajde da kažem, i kraj ove kalendarske godine, onda sledi taj takozvani zimski prelazni rok, planovi za novu godinu. Šta će biti prioriteti vas u klubu, na čelu naravno sa tobom, kada je u pitanju taj zimski prelazni rok, da li je neka dopuna igračkog sastava, možda i razlaz sa nekim od igrača i šta će biti prioriteti već u početku 2025. Pa sigurno da mi razmišljamo konstantno o ekipi, o prvom timu, o rosteru prvog tima. Ima momaka koji naravno nisu ispunjeni naše očekivanja, ima onih s kojima smo prezadovoljni, napravit ćemo detaljnu analizu. Na osnovu te analize mi ćemo doneti odluke. Što se tiče osnaživanja prvog tima, sigurno da treba da se pojačamo na određenim pozicijama, već znamo koje su to pozicije.
koje treba da dupliramo, da bi prosto bili i jači i kompaktniji, da nam se ne bi dešavale neke utakmice gde nam je nedostao jedan ili dva igrača, bilo je čak utakmice i od 3-4 i jasno se videlo da smo u problemu zbog toga. Tako da to je neka tema za nas interna, ne bih o imenima. Što se tiče kluba kao kluba, poslujemo stabilno, to je ono što mogu da kažem. Naravno da smo, vratili smo 75% dugovanja koje smo nasledili u januaru, ostalo je još tih 25%, to smo napravili smo reprogram za sledeću godinu, to će biti vraćeno u sledećoj godini i posle toga će Mačva u potpunosti biti likvidan klub. Da li ima nešto da smo zaboravili možda, da nismo rekli, naravno, bit će prilike još da pričamo, ali evo, s obzirom da smo ovu emisiju posvetili Mačvi, možda za kraj, jako značajno, Šapčani vole Mačvu, vole i dobre rezultate Mačve, jer logično je da ih je tada sve više na tribinama. Pa evo, za kraj možda neka bude neka tvoja poruka Šapčanima i svim ljudima koji vole ovaj klub. Pa Šapčani vole Mačvu, tu nema dileme. I uvek je oko Mačve onako i uvek je neka, postoji neka priča, zanimljiva je Mačva Šapčanima i ja bih, šta mogu da im poručim, da veruju više u klub, da generalno ljudi onako, kada se govori o Mačvi, to je ono što hoću ja da promenim, kad sam na početku razgovora rekao kulturu i hoću promeniti to gledanje na Mačvu, jer mnogo ljudi me pred sezonu pitalo, tamo negde u junu, hoćemo li ostati u ligi. Sad ja gledam da dam što diplomatski odgovor na to pitanje. Mislim da, hoću da vam kažem da ljudi uvek tako nekako negativno nastupaju u tim nekim prognozama i prema Mačvi. Nema razloga za tim. Mačva je gradski klub, Mačva je klub svih građana Šapca, svih građana opštine Šabac. Ljudi treba da dođu i da bodre Mačvu. Ne postoji ni jedan drugi klub u ovom gradu koji je više njihov nego što je to Mačva. I to je ono što ja hoću da usadim svima i volim da vidim porodice na tribinama, volim da vidim decu na tribinama, da oni od malena navijaju i bodre Mačvu. To jeste model i to stalno pričam našim mlađim kategorijama, polaznicima naše škole, da oni imaju protivce kao neki cilj, da oni koji će sutra oni možda da ostvare. Tako da poručio bih im da veruju više u klub, da veruju da je klub u mestu u Superligi, da je Mačva ogroman klub i koji zaslužuje stvarno mesto u najvišem rangu srpskog fudbala. Ja se nadam da će tako i biti i naravno, evo, hrabro grabite i krojite put ka tome i da to potraje, da sve ide onako kako treba. Naravno, to je sport, ima i uspona i padova, ali upravo ovo čemu smo pričali, pravi navijač Mačve je uvek uz Mačvu i kad je dobro i kad je manje dobro. Da, moram da kažem da prolazno vreme nam je dobro, mi smo prvi posle 15 kola i to je stvarno lep rezultat, ali vi kad pogledamo realno, mi ništa nismo uradili krucijalno. Mi ćemo krucijalno uraditi ako Bog da u maju mesecu, kad budemo na mesto koje vodi u Superligu. Na prvom mestu bilo bi idealno. Tako je. Ta ćemo mi uraditi nešto. Sad, zadovoljni smo mi sa ovim, ali iskreno da vam kažem, znam da mnogo izazova nam predstoji i ni na kakvim lovorikama mi sad ne uživamo, niti ja lično. Ako sam svestan šta je fudbal i da se u fudbalu stvari menjaju munjevito i uvek mora se bude na zemlji i do samog kraja sezone i to je to. I kad mi igrači pitaju, dobro, šta posle? Kažem, ništa, posle 10 dana odmorite, pa onda opet sve iz početka. I to je, mislim, takav je fudbal. Tako je, slažem se u potpunosti. Trka je počela, prolazno vreme je jako dobro, a zapravo čekamo cilj, pa ćemo onda da sumiramo sve ono. Hvala ti što si izdvojio vreme, što si bio gost emisije A-Sport i naravno tu smo da pratimo sva dešavanja u Mačvi. Hvala vama što nas pratite i što ste uvek uz nas i jako nam je drago zbog toga i jako nam treba takva podrška. Evo, poštovani gledalci, pre nego što mi izvršimo izmenu ovde u studiju, pa umesto Filipa Pejovića, na ovu stolicu će šef stručnog štaba Nemanja Glušica, da pogledamo jedan prilog ovoga puta
nije fudbalski, da malo razbijemo ovu priču. Zapravo, rukometašice Medicinara su završile takmičenje u ovom delu sezone, poslednjom utakmicom na domaćem terenu sa ekipom Železničara. Kako je sve to bilo na utakmici i kakav je neki sveopšti utisak nakon ovog dela prvenstva, kao što rekoh, jer sledi dvomesečna pauza. Evo, gledamo u priči koja sledi, a onda nastavljamo fudbalsku priču sa novim gostom. Nakon čak minusa od 6 golova, rukometašice Medicinara su smogle snage da u završnici odigraju jednu sjajnu partiju i nanesu prvi poraz trenutnom lideru na tabeli, ekipi Železničara. Ekipa Železničara, očekivali smo jako tešku borbu, oni su neporažena ekipa u ligi i uspeli smo da se vratimo i sa -6. Odigrali smo čvršću odbranu nego na početku utakmice. Imali smo dosta padova prethodnih utakmica i mislim da ovo pravo vreme bilo da se dignemo protiv prvaka, trenutno na tabeli. Čestitala bih ekipi Inđije na... Ovo je odličan jedan meč bio i svojim devojkama kako smo cele da se vratimo i dokazali smo mi tim, čak i kada je loše. Dobro, možemo svi biti to. Najbolji pojedinac u ekipi Železničara bila je bivša igračica Medicinara Una Obrenović, koja je u završnici zbog povrede morala da napusti teren i nekako za Železničar od tog trenutka sve je krenulo u kontrasmeru. Svi znamo da svakoj ekipi koja gostuje u Šapcu je naravno teško, možda jedno od najtežih gostovanja u ligi, naročito meni. Dolazim pred moju publiku, pred moju porodicu, pred moje prijatelje, pred ljude eto, iz kluba. Ali eto, mislim, imali smo težak taj period, par nekih problema koje svaka ekipa ima. Možda nismo dovoljno spremili utakmicu, fokusirali smo se više na neke druge stvari. Mislim, eto, da je to presudilo, malo ti nervi na kraju utakmice, da kažem. I naša ekipa ne zavisi od jednog igrača, ali možda je tu, da kažem, bio taj psihički neki moment gde se Medicinar više izdigao, da tako kažem. I ništa, mi nismo iskoristili neke šanse koje smo imali, bilo je tu i nekih drugih grešaka, ali idemo dalje, čeka nas utakmica u Španiji, mi se fokusiramo na to. Sledi gotovo dvomesečna pauza zbog nastupa reprezentacije Srbije na evropskom šampionatu, a Medicinarke će za to vreme najpre na kraći odmor, a onda u pripreme za nove izazove koji slede. Nastavljamo našu fudbalsku priču. Nakon predsednika fudbalskog kluba Mača Filipa Pejovića, moj gost, šef stručnog štaba Nemanja Glušica. Dobroveče i dobrodošao po prvi put u studio emisija Sport. Nemanja, lep povod za priču, evo, što se tiče kluba, zaista smo se potrudili da malo opširnije popričamo sa predsednikom, a sada sa tobom vezano za struku. 15 završenih kola, Mačev je trenutno lider na tabeli prve lige. Sigurno je lepo biti na čelnoj poziciji, imati, hajde da kažem, dobro prolazno vreme, zapravo trka još dugo traje. Kako si zadovoljan rezultatima u ovih 15 odigranih kola i naravno, reći ćemo, čime si posebno zadovoljan, a na šta treba obratiti pažnju do kraja ovog dela takmičenja? Pa nema šta, generalno, kada se sve sabere, mogu da budem zadovoljan, naravno, time što smo lideri na tabeli. Smatram da, naravno, sad to je iz neke moje perspektive, iz perspektive stručnog štaba, smatram da smo trebali da imamo koji bod više. Za neke naše ozbiljne kikseve mogu da navedem dve utakmice, to su Sloboda u Užicu i Inđija u Inđiji. Ovo ostalo, generalno, ostale utakmice mogu da budem zadovoljan igrom i, kako se zove, rezultatima. Naravno, mi kao stručni štab se konstantno bavimo unapređenjem naše igre i korekcijama u igri, ali mogu da kažem eto da kada se sve sabere da sam zadovoljan i najviše sam zadovoljan time da smo, ajde opet gledam početak neke naše priče i januar mesec,
ove godine smatram da smo onako i igru i način na koji pristupamo i utakmicama i treninzima i kako se zove sliku cele ekipe podigli onako na jedan viši nivo i to mi je onako najveće zadovoljstvo. E sad, rekli ste, januar mesec, znači nepuni godinu dana rada na ovoj poziciji, naravno vi ste duže u Mačvi, ali sa pozicije šefa stručnog štaba. Mi, ljudi iz sporta, prosto znaju koliko je i vremenski potrebno za dobar rezultat napraviti uigranost ekipe, uigranost stručnog štaba. Niste imali mnogo vremena, uporedo ste morali i da pravite tim i da mislite na rezultat, što nije ni malo lako. Možda sa nekim ljudima iz stručnog štaba ste se i po prvi put susreli, takođe još jedna nepoznanica, ali evo, barem do sada kako rezultati pokazuju ta neka harmonija i ono što su vizije i vas kao struke i igrača na terenu koji to treba da realizuju se ispostavilo da je dobro. U suštini, pre svega je ovo što ste rekli, sama neka atmosfera i pristup obavezama u stručnom štabu je jako dobar i ja sam pre svega zadovoljan i svojim asistentima, moram da ih pomenem, eto, Ivanom Obrovcom i Lazarom Marijanovićem, kao i trenerom golmana Markom Petrovićem i Milošem Budakovićem. Onako imamo jednu jako dobru atmosferu, momci su jako posvećeni poslu i iz neke dobre atmosfere i posvećenosti poslu to sve dolazi i mi to, mislim da na pravi način, prenosimo na igrače, a igrači su ti koji isto imaju jako dobru atmosferu u svojoj slačionici i dosta stvari koje mi prenosimo na njih, oni prenose na sam teren. Tako da mislim da je to onako nešto što je najbitnije za uspeh i što u ovom trenutku ide dosta, dosta dobro. Naravno da nama trenerima je uvek malo vremena i da li je u pitanju neki nedeljni mikrociklus, da li je u pitanju neki šestomesečni period ili pripremni period, vremena je uvek malo, ali prosto nema šta, to je naš posao. Mi se svaki dan susrećemo sa određenim izazovima i nadam se da ćemo i u budućnosti na pravi način to uspevati da jednostavno i da prenesemo i na ekipu i da ekipa to prenese na teren. Ono što smo malo pre pričali sa Filipom jeste da je omladinska škola jako važan segment u radu kluba i cilj jeste da što više prvotimaca upravo bude iz Mačve i sa ovog područja, hajde da kažemo ovde našeg za sada, je to podatak koji je zaista, moram prosto da kažem, impozantan za mnogo veće sredine koje to nisu uspele, a mi jesmo, a u sve to pratiti i dobar rezultat. Vi ste dali šansu i nekim mladim momcima koji su zapravo tek zakoračili u neke profesionalne vode, uslovno rečeno, i pretpostavljam da ste zadovoljni tim nekim njihovim prvim minutima koje su proveli na terenu. Pa eto, pre svega ovo što ste prvo pomenuli, da ekipa Mačve, to je fudbalski klub Mačva u svom seniorskom pogonu ima, ajde sad ne znam tačan broj, ali veliki broj igrača i Šapca, mislim da je preko 15. 16 je rekao Filip, da. Tako je, i tu mislim da sigurno leži naša snaga, tim pre što su ti momci se malte ne poznaju ceo život, neki su i odrasli zajedno, neki su išli zajedno u školu i trenirali zajedno, tako da mislim da je i to jedna velika naša snaga. Što se tiče mladih momaka koji dolaze iz omladinske škole, oni su se pre svega dobro pokazali u nekim svojim
u nekom svom pristupu, obavezama, treningu i svime što nosi ovaj trening sa seniorskom ekipom. Eto, najviše bi izdvojio Stefana Stanojevića, momka koji je i prošle polu sezone dobijao neke određene minute. Mislim da se, sad ove sezone još više podigo i da Mačva u njemu, kako se zove, Mladom Rakiću, Vukoti Sakovskom, Đalamiću, Matiću, Ivanu, Ćiroviću i da nekog ne, Ćirkoviću, to jest, ili da nekog ne zaboravim, ali to su sve mladi momci koji imaju određeni potencijal, ali naravno uz jedan dobar rad, uz dobar pristup, mislim da mogu da igraju na najvećem nivou. Naravno da i generalno ja dolazim sa neke pozicije direktora omladinske škole iz fudbalskog kluba Zemuna, sam došao u Mačvu, znam koliko je bitno za jedan klub da, mislim da je omladinska škola temelj funkcionisanja jednog kluba. To jednostavno nismo mi izmislili, mnogo veći klubovi na evropskom nivou od Mačve, recimo Barcelona, Ajax i da ne nabrajam dalje, crpe igrače iz svog omladinskog pogona, tako da mislim da smo mi i primorani na to, a da je to samim tim jedna dobra priča. Mislim da treba i da uprava radi na tome, da se postave dobri temelji u omladinskoj školi, pre svega tu je jako bitna infrastruktura, gde su se oni, koliko ja znam, odmah bacili na posao već u januaru mesecu kad su preuzeli klub i to je neka baza da se od toga krene. Naravno da posla ima mnogo i u prvom timu i u omladinskoj školi, ali prosto to je, sami smo i malo prepričali, sve u životu neki proces, pogotovo i u sportu, tako da očekujemo u nekim narednim godinama još stabilniju omladinsku školu i još veći broj dece u prvom timu. E sad, vaša saradnja sa trenerima iz omladinske škole, ono što ja znam iz nekih prethodnih perioda gde je prosto onako bila na jednom, hajde da kažem, lošijem nivou interesovanju. Koliko smo svi čuli i od Filipa u pređašnjoj priči, sada je to sasvim neka druga priča. Koliko imate prostora i vremena da, ako ne, pogledate trening neko od selekcije, ali prosto da u priči sa trenerima iz omladinske škole možda pogledate nekog momka, dođe na trening prve ekipe i sl. Pa ja moram da pohvalim saradnju sa ljudima iz omladinske škole. Prvo, to su treneri koji su i nama od neke pomoći kad nam treba dodatni, da kažemo, čovek u našem trenažnom procesu. Druga stvar, imamo dosta dobru komunikaciju oko dece koja uglavnom igraju za omladince i kadete, a treniraju sa nama. Tako da mogu da pohvalim komunikaciju i mislim da opet je to ona priča i od malopre, da na svemu treba raditi, čak i na unapređenju te neke i komunikacije. Treba da radimo, mada sam do sada zadovoljan. Što se tiče utakmica, pre svega Kadetske lige Srbije i omladinaca, svaka utakmica se prati, gleda, ako ne ja lično, mada i 80% utakmica sam ja lično pogledao, prati da li je to Ivan, moj asistent, ili Lazar, ili neko od nas uvek prati sve te utakmice. Tako da to je u suštini, to nama je jako bitno, da ti igrači koji treniraju sa nama i na koje mi računamo u nekoj perspektivi, da oni prosto na tim utakmicama omladinaca i kadeta pokažu pre svega jedno dobro ponašanje, druga stvar da im pristup bude jako dobar, a samim tim i da vidimo kako napreduju i kako igraju. E sad, da se vratimo na prvu ekipu. 15 odigranih kola, 23 data gola, 9 primljenih. Mislim da sam dobro zapamtila statistiku. Jeste.
Ono što mene interesuje, evo, statistika pokazuje da Mačva želi da igra napadački fudbal, a ovaj opet drugi kažu sve polazi iz odbrane. Pa kakva je vaša vizija Mačve koju biste vi želeli da vidite, evo, u nastavku i do kraja prvenstva? Pa znate kako, prvo ovo što ste rekli, neko moje fudbalsko razmišljanje i ono što ja isto pokušavam da prenesem na igrače i mislim da to u dobroj meri prenosim, je takvo da bi se složio sa vama da faza odbrane, to jest taj defanzivni blok i sve što donosi defanzivna faza, da nam to, dobra faza odbrane nam u suštini omogućava da se lagodnije osjećamo u fazi napada i da je lopta više kod nas u posedu. Tako da mislim da su to dve faze igre koje su usko vezane i jedna bez druge ne mogu. Tako da i jedno i drugo i tu nema neke posebne vizije. Smatram da mi trebamo da igramo fudbal visokog intenziteta, što nameće savremena igra i da, kako se zove, treba da znamo i da se nekada i prilagodimo i protivniku i uslovima utakmice i mislim da mi to dobro radimo i da to ide onako nekim svojim tokom. Opet vraćam se i na početak razgovora. Ja kao trener nikada nisam do kraja zadovoljan i uvek smatram da to može bolje. I mislim da mi uvek treba da težimo ka nečemu boljem i da se trudimo da se unapredimo, ali prosto kažem, trenutno mislim da je to dosta dobro i, kako se zove, ne bi odvajao defanzivu i ofanzivu, kako ste rekli, nego prosto bi to usko vezao jedno uz drugo. A samim tim dolaze i dati golovi ili ti mali broj primljeni golov. Prvenstvo je jako dugo i mi ako ne budemo prvi i ne ostvarimo svoj cilj plasmana u Superligu, niko neće na kraju sezone reći jeste, ali Mačva je u 15. kolu bila prva. Tako da imamo jedan dobar temelj, dobro radimo, ja jako verujem u grupu momaka i to ide u dobrom smeru, ali prosto mora da razmišljamo utakmicu po utakmicu i nama je svaka sljedeća utakmica najbitnija. Moram da vas pitam, iako to možda sada baš nije vreme, ali malo pre sam i sa Pejovićem pričala na tu temu, uvek je možda potrebno na vreme razmišljati i o nekoj eventualnoj konsolidaciji tima, možda nekom pojačanju na određenim pozicijama, pa da li već možda sada razmišljate u tom pravcu? Pa znate kako, mislim, igrača je uvek na tržištu i naravno da se u nekim našim razgovorima posle 15 kola prosto imamo onako dobar obim utakmica da možemo da donesemo sud na kojoj nam je poziciji potreban igrač. Ok, razmišljamo, ali kažem, je tek nakon odigranog posljednjeg kola i celokupne analize igre u svih 20 kola koji budemo odigrali ćemo doneti odluku vezanu za pojačanje. Podvući će se crta i onda će se znati. I evo za kraj samo ono što bih želela da vas pitam jeste kako ocenjujete podršku Šapčana sa tribina? Šabačka publika je, ja uvek kažem, specifična i fudbalska, zna fudbal, zna da vrednuje rezultate, ali zna da bude i poprilično kritična u određenim trenucima. Ono što je evidentno jeste da dobri rezultati dovode i neke nove ljude na tribine i lepo je videti sve veći broj Šapčana na tribinama, jer dosadašnji rezultati zaista privlače i neke nove ljude da vide šta se to dešava u Mačvi. Pa nema šta, ja stvarno na svakom koraku osetim podršku. Ja sam neko ko zadnje dve godine živi u Šapcu, ali nisam rođeni Šapčanin, ali stvarno se ovde lepo osjećam i smatram da je ovo jedan sportski grad. Vidi se da ljudi pričaju o fudbalu, o rukometu, o vaterpolu,
čak i u košarci, tako da nema šta, podrška je sjajna, uvek se vraćam na tu utakmicu u prošle godine kad smo se borili za ulazak u play-off, ta utakmica sa Ofkom gde je bila jedna prelepa slika i velika podrška i popunjene tribine i nadam se da ćemo mi svojim rezultatima ono što je do nas da i naravno svojom borbenošću i odnosom na samom terenu zaslužiti da gledaoci dolaze u što većem broju, a samim tim se i nadam da ćemo ući u ligu i da će sledeće godine biti da kažem protivnici koji privlače više ljudi na stadion. Ja se nadam da smo rekli barem sve ono što je aktuelno u ovom trenutku. Ako vi smatrate da smo možda nešto propustili da treba da dodamo, evo, slobodno, ali prosto bit će prilike i za priče nakon svake utakmice. Mi smo uvek tu da ispratimo sva dešavanja u Mačvi, da damo našu podršku i smatram da je to takođe jako značajno za sve vas u klubu. Pa eto, ja bih vam se prvo zahvalio na pozivu i drago mi je da smo popričali. Zahvalio bih vam se i na tome što nas svugde pratite i izveštavate o nama. Eto, jedino što bih dodao, stvarno želim da pohvalim pre svega igrače na jednom profesionalizmu, na odnosu prvo međusobnom, a posle i prema samom klubu i grbu koji nose. Morao bih da pohvalim, ajde, rekao sam u početku, ali stvarno stručni štab koji radi sa dosta entuzijazma. To su sve, da kažem, mladi treneri i željni su da uče i da se dokazuju. I naravno sve zaposlene u klubu koji su nam onako veliki servis za prvi tim i veliku nam podršku daju i završavaju neke stvari koje su nevidljive. Tako da, eto, to je u suštini to što bi dodao. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala što ste bili gosti emisije A-Sport. Mi vam želimo da ovo svoje prolazno vreme onako čvrsto držite do samog finiša i da u finišu, naravno, prvi prođete kroz cilj. Tu smo da ispratimo sva dešavanja vezana za fudbalski klub Mačva i naravno da damo svoju podršku medijsku i još jednom hvala, pa se vidimo pred utakmicu sa Smederevom i pričamo o novom protivniku. Tako je, nadam se o novoj pobedi. Sve ono što bude aktuelno kada je sport u pitanju tokom nedelje možete pratiti u informativnom programu televizije AS kao i na društvenim mrežama i stranicama emisije A-Sport. Ja se zahvaljujem svojim prijateljima emisije, kompaniji Termodom, Studio Nofir i Butik Ena, a vas pozdravljam i vidimo se ponovo za 7 dana. Doviđenje i prijetno. Kompanija Termodom svojim kupcima nudi velike povoljnosti. Najbolja akcijska cena OSB ploča na stovarištima Termodoma. Sve pojedinosti možete pogledati na internet prodavnici kompanije Termodom. Mesto prave kupovine Termodom.